Ne mogu ja to, to se dugo leti, ne mogu izdržati. Pitaj, molim te, koliko treba, daj pitaj. Pitaj. Pa i ti se bojiš bez veze. Pa šta ću kad me klaustrofobija puca? Halo? Halo? E, gospođo, je li turistička agencija? Jest, samo da vas pitam. Koliko traje let od Frankfurta do Los Angelesa? Hvala. Šta kaže? Kaže samo trenutak. Pa super, onda zove ponovo pa da završi.